Ove, i pored mene je glumac godine. Ovo, mislim, Oskar za glumce godine. Da. Nisam ja dobio Oskara. Ne, dobio je... Nemoj sad da se braniš. Ne, dobio moj vrli, dragi kolega, Glogovac. Ja se smatram isto zasluženo, jer i bilo koji da je Dragan Jovanović isto bi smatrao da je zasluženo i da sam ja osvojio isto bi smatrao da je zasluženo. U svakom slučaju, kažem, već sam rekao to par puta, čast je biti u rame uz rame sa i sa Glogijem i sa Gagijem Jovanovićem i kad znam da sam došao do toga da me ljudi porede sa njima, onako mogu da smatram da sam nešto uradio u životu. Ja moram da pitam da li je ovo supruga? Da, jeste moja supruga. Moje saučešće. Kako je živeti sa gospodinom sinom Dragana? Veoma zanimljivo, inspirativno. Na koji način? Na svaki način. Sad će ona sve da nam kaže. Posle ćemo. Pazi, to je moj PR najbolje, razumeš? Tako da ako ona kaže nešto loše, onda ne znam ko. Desimo, sarim. Ja se zaista šalim, u principu uloga sina Dragana je nešto što je tebe učinilo jako popularnim, jednostavno otvorilo ti velika vrata, ono kao nekog velikog filmskog glumačkog sveta, međutim imaćeš taj problem što će te večito pamtiti kao sina Dragana. Pa to ćemo videti, ja se znam da ćemo pamtiti, poštovanje, gospodine. Pa taj bazan. Jel Ogrlić me stalno minira, šta da vam pričam? Još mu samo fali Đuro. Šta sam teo kažem? Kako srušiti mit o sinu Draganu i napraviti drugu ulogu koja je još bolja? Ne treba se uopšte potruditi da se ruši mit o sinu Draganu. Mit o sinu Draganu postoji, nema potrebe srušiti to. Nešto što je dobro. Nešto što je dobro uopšte nema potrebe rušiti. Tako da samo treba raditi nove uloge kvalitetno, isto se tako truditi kao za ulogu sina Dragana. Ja se nadam samo da će novi mitovi izaći, a ovaj će ostati. Da li postoje neke ponude za 2011? Ima ponuda, radim, imam već ja u planu za 2011 kompletnu. Film Vir koji izlazi sredinom godine, znači mi smo potpisali ugovor sa prvom srpskom televizijom. I film će posle bioskopske projekcije biti prikazivan na prvoj srpskoj televiziji, film i serija od 3 epizode. Mislim da smo radili sjajan projekat sa filmom Vir, to je film reditelja i scenariste Bojana Vuka Kosovčevića. Glavne uloge pored mene igraju Nebojša Đorđević, Srđan Pantelić. U filmu se pojavljuju naši velikani Dragan Nikolić, Mirjana Karanović, Milorad Mandić, Manda. Kao specijalan gost u našem filmu pojavio se naš najveći reditelj, srpski, Emir Kusturica. Ivan Ivanović, Ivan Zeljković. Eto, Ivan Ivanović. Specijalni gost, Ivan Ivanović, Ivan Zeljković, Ivan Gavrilović i Miki iz Velikog brata, ne znam baš kako se prezio. Ja sam rekao ja da je ona najbolji PR, ono što ja zaboravim, ona uvek kaže. Pa dobro, lepo je da se nadopunjavate i zaista mi je drago što sam vas sreo večeras ovde. Hvala, takođe, pozdrav za sve gledalce vaše televizije.